Na konkursu Evropa i ja prvo mesto za ekipu tehničke škole iz Pirota. Put Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji učenici su prikazali na svoj način. Na naš način unikatan, kroz jednu stratešku igru gde se treba razmišljati o broju diplomatskih poena, diplomatskim odnosima, ekonomiji, ekologiji. Sve to kroz niz pitanja raspoređenih u nekoliko kategorija. I tu imamo pitanja iz tri kategorije, laka, srednja i teška pitanja. I odgovaranjem na ta pitanja povećavamo diplomatski odnos sa drugim državama Evropske unije i cilj igre je da Srbija uđe u Evropsku uniju. Može svako ko želi da igra ovu igru na internetu? Da, može svako ko želi. Na adresi europeandme.chirasoft.net. Na ovom projektu radili su nedeljama. Za sam izgled stranice koristili smo osnovne front-end jezike HTML i CSS, dok za front-end funkcionalnost smo koristili JavaScript sa frameworkom jQuery. A što se tiče povezivanja sa MySQL bazom podataka, koristili smo back-end jezik PHP. Pri kreiranju sajta đaci su primenili znanja iz nekoliko predmeta. Mene je to upravo u ovoj priči oduševilo, što su oni dobili, da kažemo, projekat, dobili temu, odnosno ideju na časovima sociologije. To su veoma vešto prebacili na polje koje njima bolje ide, odnosno gde su oni veštiji, i veoma uspešno realizovali projekat i nagrada je to potvrdila. Druga stvar u stvari u ovoj priči je to da su oni svojevoljno sve to gurali i to je ispalo besprekorno. To je veoma bitno za njih što su učenici dokazali da su u trećoj godini, čak u trećoj godini, sposobni da prave komercijalne programe. To je i poenta svake škole, da učenik bude samostalan i da na tržištu može da naplati svoje znanje. I to važi, dodaje, za učenike svih smerova ove škole. Osim na takmičenjima iz stručnih, uspešni su i na takmičenjima iz opšte obrazovnih predmeta, kaže direktor Božić. I veliki broj učenika i upisuje fakultet, i to samo, ne samo fakultete tehničke struke, već i iz područja opšte obrazovnih predmeta. U tehničkoj školi u Pirotu obrazuje se kadar za rad u IT sektoru, ali i područjima rada saobraćaj, mašinstvo i obrada metala i elektrotehnika. Obrazovni profil tehničar mehatronike realizuje se po modelu dualnog obrazovanja.